Kad kažemo pametna specijalizacija, uvek je znak jednakosti sa ekonomijom zasnovanom na znanju, rekao je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević prilikom predstavljanja nacrta ove nacionalne strategije u Beogradskom naučno-tehnološkom parku. Međutim, dodao je, deviza za strategiju obrazovanja i nauke Srbije jeste društvo zasnovano na znanju, pa tako i ekonomija, i na tome se mora raditi na svim nivoima obrazovanja. Sad smo u dobroj fazi gde smo završili skoro idealno projektovanje, prelazimo na glavne projekte i pošto su ovo relativno dobri, povoljni, brzi uslovi, znači stvorit ćemo ambijent da upravo tamo gde je najveće interesovanje privrede proširimo mogućnosti kapacitete da se za akreditacije tih studijskih programa i grupa, a i nauke na univerzitetu stvore još povoljni i bolji uslovi. Hrana za budućnost, informaciono-komunikacione tehnologije, mašine i proizvodni procesi budućnosti, kao i kreativne industrije, definisane su kao prioritetne vertikale strategije, saopštio je državni sekretar Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Viktor Nedović. Ovo predstavlja bazu na osnovu koje su definisane mere i aktivnosti za sprovođenje pametne specijalizacije. Identifikovane su i horizontale koje se provlače kroz sve četiri vertikalne oblasti. Pre svega se radi o energetskoj efikasnosti i ekopametnim rešenjima i radi se o nekim tehnologijama, naprednim tehnologijama, omogućavajućim tehnologijama gde smo našli zrnce izvrsnosti u različitim, pre svega univerzitetskim centrima, ali nismo mogli da ih promovišemo kao vertikalni prioritet zato što ne postoji ili ne postoji dovoljna kritična masa u tim oblastima izvrsnosti ili ne postoji duga istorija te izvrsnosti da bi bila uvažena kao vertikalni prioritet, ali svakako jeste podrška vertikalama na ovaj način. Glavni zadatak poslednje faze bio je da se potvrde prioriteti, uvaži definisana vizija i da se definišu ciljevi i mere za rešavanje identifikovanih izvora, objasnio je Nedović. U procesu je postojalo veliko učešće privrede, više od 50%, akademski sektor bio je zastupljen sa iznad 20%, civilni sa 12%, a vladin sa 10%. Nacrt strategije za pametnu specijalizaciju deo je većeg projekta ukupne strategije obrazovanja i nauke Republike Srbije za naredne cikluse od 7 i 10 godina. Katarina Vuković, Slobodna televizija.